A tvoj Instagram je vrlo interesantan, možda mi objasniš, molim te. Šta je slučajno, sa food fetiš? Ja uopšte nemam food fetiš, bez zezanja. Ne, ti si onaj drugi što, kako, oni što, ovi, što imaju, gledaju, prate tvoj profil. Da, ali, ne znam ko bi žela gleda moja stopala. Onda se ne iznenadiš, čovjek. Ne, ali meni su stopala kao eto, gde sam ja u tom trenutku, eto, gde, ja sam gde su i moja stopala. A kako je to, da je pala pamet? Slučajno, kad sam tad neki telefon dobio i kako sam stajala, mislim, na plaži, znaš, kad upališ kameru i puko noge i okačio. Bez veze, jer ja nisam i znao. Danijela i ja smo prvo zajedno imali, otvorili Instagram profil na nekom iPadu, kad je Instagram bio, kad nismo znali šta je Instagram. Da. I tako smo nešto bili ulogovani i imali smo zajednički profil. Da, je bilo ognjen, ognjen voli. Pa, ne, ali znaš li zajednički profil? Znači, i prvo, pošto to mene zanima, onda sam naravno otišao, napravio svoj zbog posla i zbog svega što treba. I ja okačim stopala i onda sam ja gledao šta ljudi kače po Instagramu, sam shvatio da ja bukvalno ne znam šta bi kačio. Da. Znači šta bi morao se sredim, nabijem trbušnjak, kao znaš, znalo sad da mi viri pored kola, kao lep sam, zeznut sam. Da, zajedno sam. Prate, meni je to...